Jeste, bila je mala pauza, ajde da kažemo dvogodišnja, kada su u pitanju ovakva stručna studijska putovanja. Što se tiče organizacije, pa tu se ništa nije promenilo. Organizacija je protekla u najboljem redu, dobre odnose imamo sa tom školom iz Višija, sa školom Kavila. Što se od toga tiče programa i svega, mi smo ispunili sve ciljeve i ishode koje smo i planirali i za koje smo dobili dozvolu Ministarstva prosvete da ih realizujemo tokom ovog putovanja. Učenici su, mislim, zadovoljni, jednako ćemo da ih čujemo, da vidimo da li jesu. Svi oni što su vidjeli imali su prilike da posete dva grada u Italiji, Milano i Veronu, a onda kada je Francusko u pitanju, Vichy, Clermont-Ferrand i Lyon. Naša baza je bila Vichy, tamo smo proveli nedelju dana, išli u školu, prepodne na nastavu, popodne smo imali razne aktivnosti koje su realizovane od strane profesora gimnazije koji su ih vodili. Imali su prilike da se upoznaju sa francuskim porodicama u kojima su boravili, da vide kako one funkcionišu, da se upoznaju sa jednom novom kulturom, sa gastronomijom te zemlje. I otprilike je to jedno lepo iskustvo za učenike, da vide otprilike gde smo mi, gde su ove države iz Europske unije i čemu treba da težimo. Vama nije prvi put, idete sa svakom generacijom, da li ste vi stekli utisak da se nešto evo ove tri godine promenilo kada je Francusko u pitanju? Pa, ovako, mislim da se ništa nije promenilo, čak ja mislim da je, da su se, da kažem, zemlje koje, odnosno učenici škole koje sarađuju sa datom školom iz Višija uželele takvog boravka i što se videlo i na licu mesta. Pored nas u isto vreme boravile su dve grupe italijanskih učenika, srednjoškolaca. Naši su čak imali neke aktivnosti sa njima. Bila je jedna grupa iz Meksika i bilo je ovako nekih manjih grupa iz Japana, iz Sjedinjenih Američkih Država, Saudijske Arabije i tako. Znači, jednostavno, i sama škola, a i svi ostali akteri i partneri te škole su se uželjeli da se jednostavno sve vrati na staro. Ostalo, pa, ako pogledamo, sve isto, nema nekih problema. Dobro, bile su neke demonstracije, nećemo o tome, ali smo se malo zabrinuli i za vas. Mi nismo imali dodira sa tim demonstracijama, otprilike tamo gde smo, da kažemo, išli, gde smo boravili, mesta koja smo posetili su bile izuzeta tih, da kažem, neću da ih nazovem manifestacijama, ali može i tako da se kaže, tako da nismo imali takvo iskustvo. Naše iskustva su pozitivna, sve ono što smo videli je bilo prelepo, čak nas je vreme poslužilo, tako da možemo svi da budemo zadovoljni. Očigledno da su te studijske posete, s obzirom da ste rekli da iz celog sveta su bili tamo bile delegacije, odnosno predstavnici, da li ćemo uzvratiti, kao što i tradicija, gostoprimstvo Francuzima? Pa pogledajte, sada ova naša saradnja malo drugačije funkcioniše, ali bit će nekih dešavanja u toku leta, siguran sam, neki kampovi koji će da budu organizovani u Francuskoj i kod nas u Pirotu, bit će ovde i gostiju iz Francuske. Što se tiče saradnje, ovako škole, pa da oni dolaze tu kod nas, za sada toga nema još uvek, ali radimo na tome da se vratimo na stari vid saradnje koji je funkcionisao nekoliko godina pre samog COVID-a.